Ciao, za pubertę. Stoćemy tu. Primetim jedan dan. Poružneja se. Na janale me neki bobuljice na svemu uvedava da se pogleda. Ruk ide ispod kolena kona majmuna. Noge tanke kod trešnjike, ne sledi neće se iskršiti. Nos mi se krivi u stranu. Ušre, ja ga spravim, on se vrća. Ja se mislim, je bahio prvi. Oboja kosova koja je nastavljena čoveka neće liči. Ja da vidim žensko da se omrsim, nema šansa. Uče da me paća panika. Što će, pravim? Če ga pitam dedu, on sve zna. Pitam ga ja dedu. Kad on naša tera zepanciju s mene, kada je na mene najteško. Znaš što mi vika? Vika mi. O, pokine se golom pričana. A ko će da leti, pušta ga. Dosta si ti grasa s njega. Nego najnjene kupolovnjačo imati izbriše nebice ko z gumice. Vidim ja od dedu nema ni crni. To će pravim što kako da setim se. Če pitam teta Micu. Ona me čuvala isto kod deda. Ne imala svoji deci, čuvala me, stvarno me mnogo me čuvala. Pođem ja. Kude je teta Micu, ritam kamenje uz put, da me vidi tatko mi rutinu po pavinu što cepim nove patike. Ritam ja, setim se tako uz put, ritam, setim se. Tave, taj Mica stalno mi je kupovala bombone na mene. Prvi put kad mi je kupila ovu čokoladu, ja proba čokoladu, će se ne svestim od radus. Kamabe, teta Micu. Ovo nema ništa poslatko na svebe, teta Mica. Ana vika, ima.